Ovde, da se upoznam s tim. E, i probudit će se ona sad. Ne, ući u kuću, bre. Ajde. Ajde, ajde. Ajde. Snima. Da pusti, bre. Ajde. Reklama za RTV. Za RTV Subotica.com. RTV Subotica, samo zovite Hajnal. Ja sam glavni režisor. Samo da je snimimo. Samo da je snimimo i idemo odmah. A u pijamu je. Ma neke, zovite, samo da je snimimo i idemo odmah. Ja sam režisar, opušteno. Čekaj. Ajde upadamo. Došli smo da je snimamo. U pijamu? U pijamu je. Snimi. Ajde, stanite vamo. Stanite vamo. Snimi mene. Evo je kada. Da vidimo telefon. Aco, bre. Gde ćeš? Ko je tebi? Daj zvoj mu. Čuješ, a stvarno ću istripovati. Ne, čekaj, stvarno ću istripovati da je snimam, brate. Aj čutite, molim vas, samo Miloš da priča i ja kao došli smo za snimam. Gde si, Hajni? Šta radi? Došli smo da te snimamo, samo 5 minuta idemo. RTL televizija. Biće na vestima. Samo nemojte vi u kadru da budete, molim vas, da se vidi. Ja sam režisar. Na vestima. Opušteno sve. Da. Spavaš. Da li vi želite da budete učesnik u televizija Pink televizija? Dođite vamo. Vi ste njena roditelj? Da. Jeste vi njena mama? Došli smo samo da snimimo reportaž. Da li ti želiš Milana Stankovića da ti bude dečko? Da. Želim. Da. Reci to svoje mami. Ja želim. Šta želiš? Da bude dečko. Ko? Milan Stanković? Da li se vi slažete s tim? Ja još nisam videla, treba da se upoznam. Milan Stanković, on je peva što peva, ne peder. Treba da dovede. Dovede? Hoćemo ga dovesti? Ej, morate prosto vi pa će ovdje. Daj, sad ću da ga zovem, evo. Zovem Milana Stanković. A ne, ja njega zovem, samo da se čuje s njim. Sutra u 12. Sada čuje s njim, da vidim kad on možda dođe, se govorim i sve. Pošto ja ajde, zove Milana Stanković. Ček samo. On je režisar... Čuješ? Porečno blago. Režisar, ja sam samo snimatelj. Alo, Milane. E! Milane. Ne, nemoj ga zvati u 6 sati, jeba. Mio, dragode, čuješ? Nemojte vikati. Čuješ? E, ajde. Kako sutra? Smo se dogovorili za ovo? Važi. Sutra da vidim. Vidi. Čerke. Nemo da ispališ, jer stvarno ono, devojka je ovde. Znači, sve spremno. Evo ti Miloš, ajde. Ej, gde si Milane Stankoviću? Šta mi radiš? Hoćeš da sutra ovdje u Suboticu? Pa tu je Hajnalka. Pa Mohače. Hajnalka Mohače. Što si dogovorio, znaš? Hoćeš doći? Reći da je tu i njena majka hoće da upozna. E, tu je njena majka, žele te upozna sa njim. Važe? Ajde, dođi sutra pa ti se čujemo. Ajde. E, hvala vam lepo, ovo je kratka reportaža bila, dovoljno nam je ovo. Izvinite što smo met... Sačekaj. Sutra je utorak. Čekajte sutra oko 4-5 popodne, Milan će doći po vas kolima, ićete. Sve dolazi, Milan. Sve opušteno. Šta je ovo?
Nemoj Miloše, Miloše. Nemoj Miloše. Rocky Balboa. Rocky Balboa. Ovo je Rocky Balboa. Nemoj vikati. Što, bro? Nemoj, pa ovo je samo kratak intervju. Ajde, ovo je kratak intervju. Ajde, molim vas, Milo. Mi samo želimo da se upoznamo sa vama. Vaša ćerka želi Milan Stankovića kao muža. Znači... Kako ste imali? 27 godina. Čukati mu ima, nemoj se smije. Ma, Hajnalka, Hajnalka... Da li ti... Jako je slatka devojka, moramo priznati. Da. Hajnalka, pogledajte nju. Jako je slatka. Ovo je devojka kao prin... Ono, šta je ovo? Ovo je intervju. Šta je ovo? Intervju za Pink televiziju. Pink televizija. Pink televizija. Pink televizija. Da, ovo je Pink televizija. Dajte samo to. Došli smo kratku reportažu da snimimo u vezi Hajnalke samo. Gledaj ovo koliko sati tu. To je, to je u ranu ujutru. Iz Beograda došli. Ne, za ljubav, iz Beograda smo došli. Iz Beograda smo došli. Sad će doći. Kratka reportaža, idemo. E, hvala vam lijepo, doviđenja. Mahni, Hajmi. Ćao. Mahni za Milana. Mahni kameri. Mahni za Milana. Mahni ti. Ajde, mahni, Hajmi. Ajde, mahni. Ćao, Mile. Vidimo se. Beograd je bio sa Boga. Ja nisam vero. Šta se upravo desi? Acu, prekidaj ovo.